Dobar dan, deco. Evo nas na novom času srpskog jezika. Danas ćemo raditi nešto vrlo interesantno. Pre nego što počnemo, imam za vas neka pitanja. Da li rado crtate? Šta rado crtate? Koje boje uglavnom koristite? Objasnite zašto su vam te boje omiljene. Kakav crtež vam najčešće privlači pažnju? I šta radite sa crtežima koje u slobodno vreme nacrtate? Na ova pitanja možete da odgovorite onako usmeno, više za sebe ili svojim ukućanima. Mi ćemo danas videti koliko je crtanje i slikanje važno, kako nam ono pomaže da izrazimo, odnosno iskažemo naša osjećanja i raspoloženja, a osim toga razvijamo pažnju i preciznost, ali i spretnost, sigurnost i istrajnost. Dok crtamo, mi uvežbavamo našu ruku za fine pokrete koji su nam neophodni za lepo pisanje. A šta mislite, da li može da se slika i drugačije? Naprimjer, čime slikaju pesnici? Kako oni stvaraju slike? Naravno, oni slikaju rečima. Oni stvaraju slike rečima. Danas ćemo čitati pesmu Crtanka Stevana Rajičkovića i razgovarati o njoj. Dok slušate izražajno čitanje, zamišljajte crtež koji je oslikan rečima. Ajde da poslušamo. Crtanka. Dve, tri čiste hartije, al iste. I jednu olovku da nacrtam plovku. Daj mi žutu boju, da obojim proju, pa ću njome zatim sunce da pozlatim. I plava mi treba, za komatić neba, ona će da doda vodu radi broda. Daj mi posle plave, zelenu zbog trave i zbog skoro 300 na drvetu lista. Sad crvenu novu, zbog crepa na krovu i zbog jednog lica i zbog lupenica. Daj mi boju belu, zbog cveta za pčelu, a i posle njega, zbog dve grudve snega. Daj mi boju crnu, da nacrtam srnu, da obojim mačku, da udarim tačku. Nadam se da vam se dopala ova pesma. Zaustavite sada ovaj snimak, otvorite čitanku na stranu 48 i pročitajte jednom ovu pesmu u sebi, dakle ne naglas, nego u sebi, i pogledajte da li ima neka reč ili izraz koja vam nisu poznate, koji vam nije poznat i koji možda ne biste umeli da objasnite šta je. Ako ste to uradili, možemo da pretpostavimo da vam, samo možemo da pretpostavimo sada da vam neke ovde reči nisu jasne, kao što je, na primjer, plovka, plovka je patka, ili možda proja, mada ja sumnjam da vi ne znate šta je proja, ali eto, proja to je kukuruzni hleb. Ako ima još neka reč koja vam nije poznata, možete da pitate ukućane i da saznate šta je to.
kada smo slušali ovu pesmu, nadam se da vam nije bilo teško da zamislite crtež koji je pesnik oslikao rečima. Šta sve želi pesnik da naslika? Da li možete sada da se prisetite, da nabrojite šta sve on to želi da naslika? Koje sve boje on koristi za svoje crteže? Šta želi da naslika žutom bojom? A šta će sve obojiti crveno? Šta je sve naslikano u pesmi? Kako je on na osnovu izbora boja raspoložen dok crta? Kojom bojom pesnik boji nebo i vodu? Koju boju koristi da bi oslikao travu i lišće? I probajte da objasnite šta znači kad se kaže staviti tačku na nešto. Na sva ova pitanja, a koje imate i u vašoj čitanci na strani 49, probajte da odgovorite onako usmeno sebi, a ja ću malo da vam pomognem. Pesnik voli da stvara i uživa da bojama oslikava svoju crtanu. On je maštovit i koristi raznovrsne boje kako bi oživeo zamišljeni svet. Žutom boji proju i sunce, plavom nebo i vodu, zelenom oživljava travu i listove na drveću, crvenom boji crep i lubenice, belom cvet za pčelu i dve grudve snega, a crnom crta srnu, boji mačku, i stavlja tačku na svoj crtež. Šta znači staviti tačku na nešto? Staviti tačku na nešto znači završiti. Jednostavno označiti da je nečemu kraj. Izbor boja pesnikovih pokazuje da on zamišlja stvaran svet na jedan stvaran način. I da se izborom boja, koje su ovde vidimo da su svetle i jarke boje, pokazuje njegovo vedro raspoloženje i njegovo zadovoljstvo zbog stvaranja. Kada oslušate ovaj video i završimo sa ovim predavanjem, pročitajte ovu pesmu nekoliko puta na glas, da biste je što bolje i što lepše doživeli. Sada ćete da uzmete svesku, olovku i gumicu i da ovako napišete školski rad, naslov, crtanka, ime pisca, pesnika, Stevana Rajičkovića i napisat ćete neke osnovne informacije o ovoj pesmi. Tema naša današnja i ove pesme je crtanje i slikanje. Zapišite to. A koja bi mogla biti poruka? Poruka ove pesme je da u crtanju i slikanju uživamo, jer stvaramo sliku koju smo zamislili. Kada to napišete, onda ćete vi nacrtati sliku koja je opisana u pesmi i da obojite baš onim bojama kako je to rečima oslikao i obojio pesnik. Nadam se da će vam ovo biti jedan od lakših zadataka ovih dana i da ćete u ovom zadatku jednostavno uživati. Svoje lepe crteže ćete mi poslati uobičajeno kao i do sada.